na večerama vatikanskim se pila dečija krv i jela pečena deca. Ne znam da li da ovo prelim preko usta. To se upražnjavalo i kod Nemanjića. Sećate se kad se onaj helikopter sa bebom srušio i na Surčinu? Ta beba je bila namenjena malteškim vitezovima koji su u Zagrebu pravili inauguraciju ovoj, kako se zvala, predsednica Hrvatske. Kolinda. Kolinda je to. U čas Kolinde su malteški vitezovi to dete trebalo da spreme za večeru u čas njene inauguracije. I kada je to i ovom pilotu helikoptera je javljeno, nekomu je prijatelja koji je to doznao, javio mu je, nemoj da slećeš. I on je mučenik počeo da uzleće i onda su ga ovi rokali. Tako da ti običaji satanistički još žive, a ko zna šta sve rade u ovom atomskom skloništu ispod Vašingtonske bele kuće gde sedi duboka.